Olivera, dobar dan. Dobar dan. Moram javno da priznam da sam napravio grešku. Nisam dobro uključio ovaj mali mikrofon. I da vas eto maltretiram da po drugi put razgovaramo o temama o kojima smo razgovarali. Uz jednu napomenu da ste bili izuzetni, da je razgovor bio fenomenalan i da ću sad da pokušam ako je moguće da bude ponovo tako. Hvala vam lepo i izvinite. Nije bilo profesionalno, ali eto, događa se i meni. Kada smo tamo, sad smo promenili, sad smo ovde prema Berilovcu, kada smo bili tamo prema Barije Čepriku, vi ste mi rekli, ajde ovde ćemo da stanemo, tu nije sejano, tu nije bačeno. Evo, tako ćemo počnemo kako smo i tad počeli. Na što ste mislili? Mislila sam na parcelu koja je bila iza nas, kao ova ovde, evo i ovde imamo isto. A ova je... uzoranu parcelu i spremnu za prolećnu setvu, ali da. Ne posejano. Nije prosejano? Ne, ova nije. Za nas parcela nije posejana. Ovde vidimo zbog žetvenih ostataka da je ovde u prošloj sezoni, to je 2023. proizvodna godina, bilo žito. Zbog plodare da naš poljoprivredni proizvođač ovo je spremio za setvu kukuruza. Aj, samo još to, bilo žito, sad će kukuruz. Da. Da. E sad ovako, to je neki uvod. Ja želim da prvo pogledamo u 2023. Da izvojimo te neke karakteristike po kojima kad vas pitaju, kad odete negde, šta je u Pirotu bilo značajno u oblasti u kojoj vi radite prošle godine? Pa 2023. generalno što se tiče proizvodnje je prosečna godina. A što se tiče tih nekih novina koje su se desile 2023. mogu da istaknem tu registraciju poljoprivrednih gazdinstava, to je taj čuveni e-agrar ili ti registracija gazdinstva na portalu. Posebna tema. Za 3 minuta se tome vraćamo. Žito, kukuruz, šta je bilo dobro, pristup kakav je bio, jeste zadovoljni rodom, kvalitetom? Zadovoljni smo kvalitetom. Moram da napomenem da je proizvodna 2023. bila više, da kažem, bolji kvalitet je kukuruz imao, vodi kukuruz u prošloj godini za nešto malo, a proizvodna godina je bila zadovoljavajuća, nije bilo nekih značajnih problema, imali smo, znači, na nekim parcelama, ali generalno gledano, prosečna jedna proizvodna godina, pšenica dobra, kvalitet joj je bio malo u odnosu na ove prošle godine umanjen, ali mogu da kažem da je Pirotski okrug, što se tiče i pšenice i kukuruza, imao prosečne prinose. Eto, prinosi kakvi su bili i obično, ja to kao upamtim, ako je pšenica dobro rodila, kukuruz je slabiji. Gde smo ovde u tome bili? Ovde smo bili, da kažem, prilično izjednačeni. Što se tiče pšenice i kukuruza. Ja to moram da kažem i uvek napominjem i kad god dajem izjavu, kad kažem prinos, ja mislim na prosečan prinos i kukuruza i pšenice. Mi imamo, znači, gazdinstva gde imaju nadprosečne prinose, ali oni nisu dobri za statistiku jer to su pojedinačna gazdinstva. Znači, ako uzmemo prosek i pšenice i kukuruza, znači, mislim da su bili izjednačeni i nije bilo nekih većih oscilacija u prinosima. A sad, sveukupno, koji su prosjeci koje da naša kotlina ova plodna? Naša kotlina ovde daje ceo Pirotski okrug, recimo, od 3 tone žita do 8. Do 8? 8 po hektaru. 7. Zavisi kakva je godina. Pošto je prošla godina bila prosečna, znači imamo od 3 tona, 2,5 tone na nekim, recimo, gazdinstvima, do 7, recimo. Bile su ti prinosi. Sad ne bih da izdvajam gazdinstva, ali bilo je, recimo, da je bilo i 8 tona. Šta je taj koji je imao 8? Prinos bio bolji od ova koji imao 3. Nije štedeo, ulagao ili... Imamo na tu proizvodnju, tako da kažem, intenzivnu proizvodnju i ti koji su imali maksimalne prinose, oni su uradili punu agrotehniku, što bi mi ratari rekli. Znači, počevši od pripreme za setvu, unos đubriva,
optimalno, znači norma setve, dobra mehanizacija, precizne sejalice, ko ima dobru mehanizaciju, on će u roku i da poseje, tako je bilo i ove godine. A što ne bi svi? Pa ne mogu, zato što nisu svi, imamo, znate da u prirodskom okrugu nisu svi proizvođači, da kažem, veliki i da imaju tako jaku mehanizaciju. Tu smo. Ovi nemaju dovoljno para da bi investirali. Ne bih rekla da nemaju dovoljno para, nego prosto na tom nivou su njihova gazdinstva. Ne možemo mi da očekujemo celog prirodskog okruga da ima traktore od 80.000 eura. Dobro, to je jer oni zarad treba da se opravda tih 80.000 eura. Ako štali ima dve krave, zašto bi imao traktor od 80? Njemu sasvim odgovara ovaj traktor koji ima. Da, e sad, ja sam upamtio i prošli put kad ste rekli, zavisi i od zemljišta, pa smo onda konstatovali da je naš zemljište dobro, da nije toliko kiselo. Ajde, to mi kažete. Naše zemljište jeste i plodno i rodno, što bi se reklo. Imamo, znači, par poteza ovde u Pirotskom okrugu koje kiselije zemljište, ali za to postoji, znači, rešenje, jer sijaset tih sorta... Ako je kiselo, šta radimo? Moramo da odamo kreč. Znači, ima preporuka, zato se uzimaju, u stvari, analize zemljišta, gde se vidi koja je parcela kisela, koja ima pH, znači, kiseli, da se tu, na tim parcelama, dodaje i takozvani negaširi kreč ili običan kreč, kako bi mi poljoprivrednici razumeli. Da, razbasa se, znači, pre obrade kreč, zaore i on tokom jeseni, tokom zime deluje i smanjuje kiselost. Tako da i tu postoji rešenje, postoje sorte koje podnose veću kiselost, postoje i leguminoze, i pričali smo o tom i prošli put. Znači, lucerka je najosjetljivija na tu kiselost zemljišta, ali ako imamo neku parcelu koja pokazuje da je kisela, a želimo da imamo stočnu hranu i treba nam za ishranu krava i opšte preživara, možemo, znači, da nađemo rešenje u drugim kulturama. Mislim na te detelinsko-travne smeše u kojima u većini slučajeva imamo crvenu detelinu koja odlično reaguje na kiselost, znači zemljište, i koja kod nas u narodu se zove trogotka. Tako je, zašto je trogotka? Jer traje 3 godine. Naučio sam leguminoze. I leguminoze, da. Naučio sam šta su. Kako su ostali, dakle, usevi prošli? Ako su pšenica... Ostali usevi, povrtarstvo je dobro bilo, paprika, paradajz, ječam ovac, to sve išlo u paketu sa ostalim strnim žitima. Opet kažem, prosek prošla godina, neki prosek za naš pirotski okrug. Dobro, ajde ovo što ste počeli, pa sam vas prekinuo o registraciji. Pa pitali ste me šta bih izdvojila za 2023. Evo, ja bih taj e-agrar i registracija poljoprivrednih gazdinstava preko portala. To su prvi koraci. E-agrar. Da, e-agrar. I to su prvi koraci gde smo mi pomagali poljoprivrednim proizvođačima, ne bili na vreme registrovali svoja gazdinstva, obnovili svoja gazdinstva. Jer ne znam da li znate da zadnjih 3 godine zbog COVID-a nije bilo, automatski su se obnavljala gazdinstva. Tako da ova prošla godina sada već je bila da se vrate na ono staro, da mora svaki godin da se obnovi, da se promeni setvena struktura, da poljoprivredni proizvođači moraju da ako ne znaju sami da dođu. Mi smo im pomagali i uspešno to završili što se tiče prošle godine. Sada je naredna nova proizvodna 2024. godina. Nadam se da će biti bar, ako ne bolja, onda ista kao prošla. I da će naši poljoprivredni proizvođači doći da, ako nisu mogućnosti sami da reše te probleme što se tiče gazdinstva, mi smo tu uvek za njih, oni to znaju, dolaze kod nas i mi im pomožemo svakodnevno. Dobro, tu imam još nešto da vas pitam, ali sad kad krenemo, 2024. pogledajte kako je lepo vreme. Lepo vreme, da. Da, kako je krenula ova godina i što se tiče vremena i... setve kasni, ne kasni, u kakvom smo stanju? Setva je kasnila prošle godine. Pojedina, opet kažem, gazdinstva su na vreme u tom nekom optimalnom roku posejala strna žita. Imamo zakašnjenje van optimalnog, pa smo prekoračili i van optimalni rok, ali to ništa nije neobičajeno.
dešava se to svake treće, četvrte, pete godine da se desi takvi vremenski uslovi da prosto nisu u mogućnosti da poseju na vreme. Imamo znači period suše, period intenzivnih padavina gde oni nisu bili u mogućnosti pre toga zbog suše da uđu na svoje parcele, a posle toga su trebali da sačekaju prestanak padavina da bi mogli da uđu mehanizacijom na parcelu. Tako da pšenice imamo raznih, da kažem, imamo od faze 2-3 lista i imamo pšenicu koja je posejana pred novu godinu, koja je još uvek... I imamo koja nije, odnosno tu će kukuruz. Ovde će biti kukuruz, ovde je parcela pripremljena sasvim kako treba. Ovde će biti... Dobra, a ima li gde nije još posejano? Imamo i tu će ljudi da poseju neke jara, ozime, žita. Obično tu jar i ječam ljudi seju, jer te parcele koje nisu, a treba im za ishranu stoke, poseće jar i ječmom. I to obično poljoprivrednici to naši znaju, jer ne treba ipak forsirati pošto poto sejati na parceli kada znamo kako je bilo vreme. Ali pšenica, ako bude proleće, početak proleća, povoljni uslovi za razvoj, intenzivni razvoj pšenice, i bit će nešto umanjen rod, ali neće toliko da se primećuje, bez obzira što sad recimo pojedina pšenica još nije nikla. Kako vreme da naručimo da bi bilo dobro za pšenicu? Pa za pšenicu bi trebalo da bude hladno sve do februara, a od februara, krajem februara, da počne tako postepeni rast temperature i da naši poljoprivredni proizvođači imaju priliku da na vreme urade tu prvu vrlo važnu prihranu što se tiče ozimih stranih žita. Dobro, već od sutra najavljuje sneg, tako da to će biti dobro da pokrije. Naravno, najbolje je u toku zime da sve površine budu pokrivene snegom, i one posejane i one izorane. E sad, ono poslednje što želim da vas pitam, to je, malo pre smo rekli, ovaj 8 tona, ovaj 3 tone, koliko naši proizvođači poljoprivredni ovaj, koliko slušaju vas, koliko slušaju nauku, kako se ponašaju, u što sad im tražite da znaju da rade na kompjuteru? Naravno, tražimo da znaju da rade, i oni pojedini znaju. Od poljoprivrednih proizvođača ko ne zna, imaju te mlađe generacije koje se razumeju odlično u kompjutere. A šta će ove deke koji su ostali sami pa moraju da rade, a i oni bi... Da, imaju dođu kod nas, mi smo tu, pomognemo i radimo to. E, tako, zato sam i pitao. To uradimo, znači nije to nikakav problem za oni koji, opet kažem, ko nije u mogućnosti, ko ne zna, tu smo, mi pomognemo i završimo sve što treba što se tiče tog era grada. Da li je suvišno da vas pitam da mladi već uveliko slušaju nauku? Da li dolaze na vaša vrata, vi idete tamo kod njih, jer se to... Primećuje se, vidi. Primećuje se i vidi se, zato ko se bavi ozbiljno poljoprivredom i od toga živi, i oni kojim je to sporedna delatnost, a to rade da bi imao dodatni prihod, dolaze kod nas, interesuje se i konsultuje se najviše oko đubriva, oko analize zemljišta, od tih bitnih stvari, znači sorata koje mi preporučujemo, u zavisnosti gde se nalaze, šta žele od toga, da li žele da prodaju ili da hrane svoje životinje na gazdinstvu. Od toga zavisi, znači, naši savjeti, a i njihova interesovanje. Ja mislim da će iz godinu u godinu u godinu sve više da raste, jer moraju da svakim danom uče. Ništa se ne zna za navek, učimo svaki dan dok god smo živi. Tako je. E sad, to je sad neka prelazna generacija. Ovi mladi preuzimaju, ove deke bi još da se bore. Pretpostavljam da sveukupno u odnosu na ranije je interesovanje, pristup poljoprivredi, obradi, svemu što je potrebno, daleko bolje. Jeste, i bolje jesu i mašine, i mehanizacija, i mogućnost da se obrađuje, i onda kad su nepovoljni uslovi, mogućnost uštede u gorivu, uštedu u semenu, kad imate precizne sijalice, znači ne treba da kupujete kao što smo nekada ranije, ili ručno, ili ciklonima, tu je veća potrošnja semena, seme, znači taj materijal, inputi koji se stavljaju na gazdinstvu prilikom setve, jako bitni, da bude što manje, da uštedimo znači na svemu. Tako da ta mehanizacija i ceo taj proces i usavršavanja idu ka tome da imamo
da minimalno smanjimo troškove, a da imamo znači prinos koji je prosek za recimo za neku sortu ili za bilo koju vrstu i koju bilo koju ratarsku ili povrtarsku kulturu i da damo svoj maksimum da bi nam ono vratilo maksimum. Čista ekonomija. Naravno. Ovo je fabrika koja nema dimnjak i nema krov. Tako da je na otvorenom nebu. Tako je. Tako da je, sad kad bih vas pitao kakva je prognoza, to je bilo kao da vas pitam hoće li Zvezda do večera dobije Baskoniju. Dakle, kakva je vaš pogled na to s obzirom da ste potpuno u toku? Napreduje poljoprivreda, sad postoje tu neke druge stvari koje nisu do vas, to ću sa njima, ali očekujete da će jednog dana moći baš potpuno se živi od toga? Naravno. Ko se bude odlučio bavljanje poljoprivredom, tome će da pristupi mnogo ozbiljnije i naravno će moći od toga da živi, ja bar verujem u to i nadam se da će što više mladih poljoprivrednih proizvođača da se odluče na poljoprivrednu proizvodnju, iako je ona zahtevna, nije laka, 365 dana, ali poljoprivreda u Srbiji je od vajkada bila tu prisutna i mi smo poljoprivredna zemlja sa jako bogatom i istorijom, bogatom zemljom i dobrom prirodom.